U okviru novog Big tržnog centra u Novoj Pazovi otvorena je i prodavnica Isk. Ova kompanija posluje od davne 1979. godine kada je osnovana u Danskoj. Danas Isk ima više od 3200 prodavnica u 48 zemalja širom sveta. Na dan otvaranja je prodavnica bila vrlo posećena, pa smo pitali kupce kakvi su im prvi utisci i kako ocenjuju kvalitet ove kompanije. Prvi put u Isku, da, sviđa mi se prostor koji je tu i eksponati su baš u redu i čini mi se da su i cene prihvatljive. Da li ste došli po nešto određeno ili samo razgledati? Da gledam, da razgledam pa ćemo vidjeti, možda se nešto i odlučimo pa ćemo doći. Već smo kupovali ranije, znamo za Isk, volim tu da kupim zato što ima svašta. A kako vam se čine cene, asortiman? Asortiman je raznovrstana cene sad. Mislim, super su sad i popust povodom otvaranja. Fantastično je, ništa određeno, jednostavno gledamo pa ako šta vidimo kupit ćemo. Jeste i prekupovali u Isku? U Isku da, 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 i veoma zadovoljni, da. Cilj kompanije je da kupcima olakšaju kombinovanje odličnih usluga prodavnice sa širokim asortimanom kako bi pružili najbolje moguće iskustvo kupovine. U aprilu Isk slavi 44 godine od otvaranja prve prodavnice. Ono što očekuje posetioce u Novoj Pazovi jesu popusti u narednih 7 dana i do 70% na većinu artikala. Ovo je 44. prodavnica koju smo otvorili u Srbiji. Prodajni prostor se prostire na skoro 1000 kvadrata, imamo 300 kvadrata magacinskog prostora. Zaposlili smo petoro novih kolega, uz kolege koji su, da kažemo, već iz drugih prodavnica došli i preuzeli ovu radnju. Ono što mi nudimo je oprema za spavanje, nameštaj za zatvoreni prostor, baštinski nameštaj, generalno sve za spavanje i život. Iako je Isk danas globalni biznis, kompanijom se upravlja na osnovu njenih skandinavskih korena. To se ogleda u kulturi kompanije i načinu na koji se posluje.